su pera i penkala daleko romantičnija od standardne hemijske olovke, praktičnost je dobila bitku i malo je ljudi koji pri sebi nemaju bar jednu, dve hemijske olovke. Siniša Tanić, učitelj u seoskoj školi u Busilovcu, strastveni je kolekcionar hemijskih olovki. Kada dođe sa posla, on rado gleda u svoju kolekciju i uživa u svakom primjerku skupljenom s mnogo radosti. Najdraži poklon mu je hemijska olovka, a do sada u kolekciji ima više od 2000 olovaka. Sakupljanje hemijskih olovaka postalo je njegov hobi i brojni prijatelji su, čim su saznali, počeli da mu donose upravo takav poklon koji može da ostavi trag na papiru. Ljubav prerasla u strast, a kao i kod mnogih kolekcionara, takva ljubav desila se sasvim slučajno. Ideja je došla spontano. Jednom sam, za divno čudo, hteo da zapišem nešto tu, neki broj telefona, i nisam imao hemijsku olovku u kući. Moja torba koju nosim sa sobom nije bila tu. Potražio sam hemijske i supruga je svoje torbe izbacila nekih 10 komada. I tada sam rešio da skupim hemijske na jedno mesto. I tako sam skupio nekih 50 olovaka koje su bile tu. I sljedeći korak za hemijske, kad sam baš rešio da skupljam, svratio sam u ambulanti ovdje u Busilovcu, tu radi naša medicinska sestra, i vidio sam jednu veliku kutiju sa olovkama. Zanimljive olovke sa napisima, lekove, tako. Pitao sam je šta je planira s tim olovkama, planirala da baci. Ja sam je ponudio da ja to popravim i da joj dam pola. Međutim, ona mi je poklonila sve. I rekla mi je da joj samo vratim nekoliko komada da ima čime da piše. To sam ju radio i onda sam tako krenuo da se bavim tim poslom. To je hobija. Koliko sada imate hemijskih olovki u kolekciji? Pa tačan broj ne znam, ali mislim da ima preko 2000 komada. Zadnji put kad sam ih prebrojavao, kad sam ih slagao, bile su oko 1600. Prošlo je to par meseci, znači umeđu vreme sam dobio s jedne i druge strane, tako da ima... Mislim da ima preko 2000 komada. I gdje čuvate sve te hemijske? Pa kao što vidite, znači, ima ova postolja koja sam prvo počeo da radim, ali s obzirom na veliki broj, treba mi veći broj postolja. Tako da sad trenutno se nalazi u ovim čašama, ovim kutijama, ali u planu je jedna velika vitrina da se napravi sa nekih 3.500 rupa. Tako da ne planiram da prekinem sa ovim hobijem, nastavit ću dalje, pa dokle može. Dokle mogu. Da li sve rade? Pa, nažalost, ne. Ja sam pokušavao da to sposobim da svaka radi, ali više od 50% radi, znači možda i čak 1500 hemijskih rade. Kako ih popravljate, gdje nabavljate mine? Pa, mine po knjižarama. Uglavnom, imam tu, recimo, hemijske koje se bacaju. Ja uvijek ostavim neki zanimljivi deo koji možda posluži za drugo, tako da tu imam u sobi jednu kutiju sa tim rezervnim delovima, oprugama, sa tim delovima koji mi neki deo iskoristim za drugu hemijsku. Koliko otprilike košta ta popravka? Do sada, pa ne mogu da vam kažem cenu, jer cene su se menjale. Mine sam recimo kupovao na 2 dinara, sad više to nema, sad je oko 5 dinara mina, a one punje mine su i preko 10 dinara. Recimo, imam jednu hemijsku koju, nažalost, ne znam sad gdje se nalazi u ovim kutijama. Za nju sam platio minus 70 dinara, jednu minu. Ali nije me žao jer to je stvarno lepa i kvalitetna hemijska. Da li možda postoji neka zanimljiva priča o tome kako ste nabavili neku hemijsku olovku? Pa, ne jednu, nego više komada sam dobio od jednog prijatelja koga tad nisam znao. Zove se Neša, ne znam mu prezime. U Crveni krst, ja sam povrednik za planu, za školu, i kad sam mi odneo pare, bila neka nedelja solidarnosti, i ja obično tražim od ovih radnika, tamo svi me znaju, znaju za moj hobi. On je nešto radio sa jednom radnicom u Crveni krst, i kad je on završio posao, pitao je mi u vezi hemijske. Ja sam mu rekao da skupljam hemijske, to je moj hobi. Onda je on meni rekao da ima punu kutiju cipela. Pa je napravio malu pauzu, i onda kaže, ja ću tebi to da dam. Ja sam mislio da mi proda, ne, kaže, poklonit ću ti to, kaže, kad već skupljaš i čuvaj, kaže, to za uspravno. I on što mi je dao hemijske, znači, u toj grupi bilo je preko 200, u toj kutiji, u stvari, bilo je preko 200 komada. To je, znači, ta najveća količina od koju sam dobio od pojedinaca.
Tako da to je nešto zanimljivo koje sam dobio. Ja iskoristio ovu priliku da ga pozdravim. Da li možda znate još nekog ko se bavi ovim hobijem? Pa u našoj bližoj okolini ne znam. Ima par ljudi koji onako skupljaju, ali ne ovako hobi kao ja. Preko interneta sam pročitao na internetu da čovjek u Bijeljini ima 6000 komada, ali on skuplja, kaže, oko 30 godina. Ja sam ovo prikupio za nekih 3 godine. Koja vam je hemijska omiljena? Pa sve su mi drage koje nemam. Znači, kad dobijem hemijsku od drugara, prijatelja, nije bitno, uvijek me pitaju li imaš ovako. Sad, u 2000 komada ne mogu baš da znam svako da li imam ili nemam. Ali, recimo, specifična hemijska, ako je nemam, poznaću je. Tako da sve su mi drage, ima tu i lepših, ima skupljih, ali su najviše ove obične, klasične, hemijske i plastične. Evo, vidjeli smo malo pre 4 nekih najstarijih hemijskih, tako? Pa ima i 79. godine je najstarija. Možda ima i starih, ali ne piše. Na njoj 79. 78. 81. i još jedna, mislim da je 79. To je isto poklon ili? Da, to su dve hemijske koje sam dobio od tog Neše i jedna je isto 100 i nešto komada sam dobio od jednog dečka iz Golubovca, Stevica Milojević, i od njega sam dobio 100 i nešto komada. Nadalje planirate da sakupljate još? Pa naravno, skupljat ću i dalje, znači, posle ove reportaže bit će sigurno, više ljudi će da sazna za ovaj moj hobi. Siniša kaže da njegovu kolekciju ukrase i olovke s posvetama. Olovke neobičnog izgleda, ali i one koje su kao reklamni primerci. On će svakako nastaviti i dalje da sakuplja hemijske olovke i čvrsto veruje da će njegovi potomci to znati čuvati.